Niko mi je, brati, priča šta je. Što kaže, moja mama zna moju slabu tačku i sad to... Ali ja sam je dosta dala. Od mene i previše. Tako da idi ti, pričaj sa njom. Slobodno. Družite se malo. Ajde sad. Ajde ti sad, daj preskoli sa mene. Ajde da se upoznaš sa njom. Pa da mi na pamet, idi tamo i pričaj sa njom. Nemoj da izbegavaš ti zbog mene. Da. Ona kako te gledala, lepo što upijala. Očima da si pričala. Pa Pretarljaj, mani, bave se dečijim igrama. Ma ne, pa mi se zajebam. Ja isto dok htela da nesem robu. Stilu. Ma ne, prezvao ga, rekao mi da bane da... Ti kažem da zove Bora, tako da se igra i neko zajebancije. On meni što Bora nije dobro. Pa nije normalno, nije normalno, dečko. A ne, a šta će se desiti budali, to je prosto nema. Bol me ubi, što te druga ljubi. Mi se opasno zajeba. Opasno! Čekaj, mi ćemo ići, samo da pođem.